Dobar dan dragi ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Evo ga konačno još jedan novi video. Ovo je video koji ste dugo čekali i koji ste baš želeli i tako da sam rešila da vam snimim još jedan Q&A. Ove Q&A sam rešila da podelim u dva dela, tako da će prvi deo imati nekoliko pitanja, a napisala sam ih na papir. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7. Imaće 7 pitanja i odgovora, ono što vas je baš puno zanimalo što se tiče života u Namibiji. I druga pitanja ću snimati vrlo uskoro kao part 2, zato jer ima zaista puno pitanja koja su jako zanimljiva, a ne mogu da odgovorim sve u jednom videu. Hvala puno što ste mi ostavili pitanje u komentarima, mogu da kažem da je svako ovo pitanje veoma zanimljivo, tako da eto, ostanite do kraja i saslušajte šta imam da kažem. Ovako, prvo pitanje je koje su glavne razlike ili sličnosti u odgoju dece u Namibiji? Ne pada mi sad ništa puno na pamet da li ima nekih ogromnih različitosti, ali što mi je bilo prvo čudno u početku, a to je da ovdje deca nisu zaštićena pod znacima navoda kao kod nas. Ako pada kiša, mi ih pustimo da šetaju bosi, puze non stop napolju, po dvorištu. Vrlo ćete često vidjeti u shopping centru da toddleri ili mala deca hodaju bosa, što mislim da se to ne viđa toliko često u Srbiji i na Balkanu. Puno su životinje zastupljene ovdje, tako da maženje sa životinjama, macama, kucama i tako da mislim, ako se setim kada sam ja bila mala, imam osjećaj da mi je mama ili tako je bila uglavnom, da mi je mama govorila da se ne prljam, da nemoj da se prljaš, operi ruke odmah čim diraš životinje ili tako to, dok sam ovdje vidjela da je to tako, da je to malo drugačije, da ovdje deca diraju životinje, onda uzmu kolač pa pojedu ili šta li već, padne im nešto na pod, oni to pojedu. Sad, što se toga tiče, to sve radi i Emilija, pogotovo kad odemo na farmu, mislim, ja to ne mogu da ih skontrolišem. Imaju 6 pasa, imaju nekoliko mačaka, tako da teško je iskontrolisati, ona to isto radi. A ono što sam zaista shvatila i što je tačno je da ako deca tako rade i igraju se i kada je malo hladnije i skaču po kiši hladno ili to, manje se razbolevaju, da li se tako kaže? Da, hoću reći nisu puno bolesni. Što se Emilije tiče, Emilija će 3 godine u aprilu i ona i dalje, ona nikada nije bila bolesna. Ona nikada nije bila na antibioticima i imala je 1 ili 2 puta temperaturu kada su izlazili zubi, ali ona nikada nije bolesna bila, da smo mi išli sa njom kod doktora, tako da mislim da što su deca prezaštićenija u tom pogledu, da su više bolesna jer imunni sistem im nije dobro izgrađen. Tako da eto, da se vratim na pitanje, to je neka velika razlika u odgoju dece u Namibiji kada se uporedi sa Balkanom. Sljedeće pitanje je, postoje li neke specifične tradicije povezano sa rođenjem ili odrastanjem dece? S obzirom da je Namibija multikulturalna zemlja, ovdje ima više od ne znam koliko kultura različitih, definitivno da postoje neke stvari za koje verovatno nikad nisam ni čula ili bi me možda iznenadilo. Što se tiče generalno Michaela i njegove porodice, Michael je, kao što znate, poreklom Nemac. Neka tradicija, eto, mogu da ispričam što se tiče krštenja. Dakle, ovdje se krštenja nužno ne održavaju u crkvi. Dakle, sveštenik dođe na lokaciju gdje želite da bude i tamo odradi krštenje. Michael, njegov brat i sestra, oni su se svi krstili na njihovoj farmi, na porodičnoj farmi i mi smo također odlučili da krstimo i Emiliju na farmi, tako da smo mi to obavili ove godine kada je bio njen drugi rođendan i zaista je bilo prelepo u prirodi ispod palmi.
mislim da je, eto, to je neka specifična tradicija u njihovoj porodici koju smo i mi osvojili i koja nam se zaista dopala, tako da eto, bilo je jako lepo zaista sa najbližim ljudima. Ništa drugo mi ne pada na pamet trenutno. Treće pitanje je šta me je motivisalo da napustim Srbiju i da živim u Namibiji. Odluku da živimo u Namibiji smo naravno doneli oboje, Michael i ja, nakon što smo razmislili gde bi nam bilo najbolje za život i koja država ima najbolji standard života i tako to. Nisam nikada, to jest od uvek sam znala da ću ja da živim negde u svetu. Srbiju naravno volim, tamo sam rođena i volim da odem, ali mogu da kažem da ne vidim sebe da živim tamo. Od kako sam bila vrlo mala i tinejdžerka, uvek me je vuklo nešto, vukla su me putovanja, druge zemlje i nekako sam od uvek znala da neću živjeti tamo. Šta nas je motivisalo? Namibija je zemlja koja nije prenaseljena, kao što već znate do sada ako pratite moj kanal, veoma slow living i stoje mnogo biznis prilika ovdje u Namibiji, tako da nam je to dalo motivaciju da se preselimo ovdje i da započnemo nešto naše, jer bukvalno nema ničega previše ovdje i mislim da će Namibija još poslovno da se izgradi bolje i bolje. Tako da eto, to je jedna motivacija, a naravno sviđa nam se i život ovdje, sviđa mi se vreme. Namibija je zemlja koja ima preko 300 sunčanih dana godišnje, ako ne i više, ja mislim čak da ima i više iz mog iskustva. Uvek je lepo vreme, tako da eto, ne znam, meni je to jako bitno za život. Kada bi se vratila u Srbiju ili u neku evropsku severniju zemlju, ne znam kako bih podnela to vreme tamo. I evo sada pitanja koja vas je jako zanimalo i stalno ste me pitali ovo pitanje u komentarima. Ja nisam želela da pričam o tome, prosto jer ne znam, nisam upućena u sve, ali evo pokušat ću da vam odgovorim onako osnovno, čisto da dobijete neku ideju. Dakle, kakve su plate u Namibiji? Variraju odavde do plafona, tako da mi je jako teško da vam sada kažem kakve plate ima, ali eto, minimalna plata trenutno koja je u Namibiji za puno radno vreme, 8 sati dnevno, 5 dana nedeljno, to je negde oko 4000 namibijskih dolara, a to izađe negde oko 200 evra. Znači 200 evra je minimalna plata. Ono što mnogo ljudi ne shvata je, naravno koji žive ovdje, je da oni imaju svoju kulturu i oni imaju neki svoj način života i neku svoju hrane drugačije. Znači oni se ne hrane kao mi. Njihova dijeta ili prehrana je potpuno drugačija od nas. Evo, na primjer, naši radnici koje smo imali u kafiću kada smo ga imali i u kuglani, oni su bili plaćeni mnogo više od tih 200 evra, a pritom su kod nas u kuglani radili u smeni po 5 sati i imali su dosta tips ili napojnica, imali su dosta napojnica, tako da mislim da je to svuda drugačije i iz tog razloga mi je jako teško da vam kažem neku okvirnu cifru, jer mislim da dosta ljudi je plaćeno više od toga, tako da eto, idu sigurno negdje do 500-600 evra. Da li ima ljudi koji su plaćeni ispod 200 evra? Ne znam, nadam se da nema, ali vrlo je moguće da negde postoji. Znate i sami kako je na Balkanu, ne znam koji je trenutno minimalac, ali sam sigurna da postoje ljudi koji rade i ispod tog minimalca, nažalost, tako da verovatno da to postoji i ovdje. A na kontu plate uvijek me pitate koje su to najtraženije ili najplaćenije pozicije ovdje. U Namibiji je definitivno jedna od najbolje plaćenih pozicija accounting ili knjigovođe, direktori tih firmi i tako to. To je jedan od najtraženijih i najbolje plaćenih poslova ovdje. Knjigovođe ili ti direktori, CEO ili kako već, oni su sigurno plaćeni negde 5-6 hiljada evra po mesecu. Tako da, eto, kao što vidite, ide od bukvalno dna do plafona plata i izuzetno mi je teško da vam kažem koja je neka centralna
centralni broj ili kako već koji su plaćeni ljudi, drugačija zemlja što se tiče poslova ili nemate neke prosječne plate u smislu šta je prosjek u Namibiji, ne mogu ni da vam kažem, neki ljudi zarađuju 6.000 mesečno, neki ljudi zarađuju par stotina evra mesečno, tako da jako je teško reći i eto, nadam se da sam barem malo uspela da vam odgovorim na ovo pitanje. Ukoliko imate još neko pitanje što se tiče ove teme, slobodno ostavite pitanje za sljedeći Q&A. Sljedeće pitanje je da li ima naših ljudi ovdje? Ima, ali vrlo, vrlo malo. Ja lično poznajem samo par njih, ali sa jednim našim čovjekom se družimo, tako da on je iz Srbije, a njegova žena je iz Francuske i oni su se preselili prošle godine u Namibiju i tako smo stupili u kontakt i počeli da se družimo. Saša, ukoliko gledaš ovo, pozdrav za vas. Zapravo bi bilo sjajno da Sašu pokažem u jednom videu i da ga pitam neka pitanja kako mu se sviđa život u Namibiji. Mislim da bi bilo zanimljivo da vidite i iz njegovog ugla, jer je on ovdje godinu i po dana i on će ovdje biti samo par godina, ali eto, mislim da bi bilo vrlo interesantno da vidite kako on to doživljava, tako da eto, obećavam javno da ćemo da i to uradimo. Sljedeće pitanje je kakav je osjećaj da nema snega ovdje za Božić i u toku zime, koja je vama zima, kod nas je leto, ali kakav je osjećaj biti u toplom letu. Dakle, ja sam na to već navikla jer od kad sam radila na kruzerima uvek sam imala toplo leto, i sada ovdje također, toplo leto, hoću reći topli Božić. Osjećaj je čudan zato jer nisam navikla, ja mislim da se nikada neću ni navići. Zapravo je jako lepo da možemo da obučemo haljinice, da ne znam, možemo da uživamo u ovom odmoru pored bazena, ali mi je isto također jako čudno i nekako Božić me više asocira na sneg i sve ono kako mi to radimo u Srbiji i na Balkanu, ali moram reći da i ovaj Božić ovdje je poseban i eto, to vam naravno snimam sljedeće nedelje da vidite kako izgleda Božić u Namibiji. Posljednje pitanje na koje ću sada da odgovorim, a ono glasi kako sam navikla da vozim levom stranom ovdje, to je suprotno od nas, i da li mi je predstavljalo problem. Odgovor će zaista da vas iznenadi. Zapravo, ja sam položila za auto baš ovdje u Namibiji. Tako da je meni ovo normalno, a ono u Srbiji i na Balkanu i u Europi meni je strano. Kada sam bila u srednjoj školi, ja sam bila potpuno nezainteresovana za auto i dan danas ne volim da vozim, tako da, eto, nije mi to neki užitak, više volim da sedim i da razgledam pored Michaela. No, ja nisam položila tada i rekla sam položit ću kada odem na fakultet ili kad već. Uglavnom, to se nikada nije desilo jer sam otišla u Beograd na studije, pa sam odande otišla u Ameriku na work and travel, pa sam se vratila, pa sam otišla na Brod i prosto nikada se to nije desilo jer po novom zakonu kod nas ima ne znam koliko časova mnogo. Nisam nikada bila u Srbiji toliko dugo da bih imala vremena da položim za auto. I onda sam polagala auto ovdje u Namibiji. I eto, navikla sam, išla sam u tu njihovu autoškolu i sve to. I položila ovdje, tako da je meni ovdje bukvalno domaće da vozim, što bi se reklo, i u Srbiji bi mi bio problem. To jest ne problem, ali samo dok se ne naviknem jer je na suprotnoj strani. Iskusnim vozačima to nije problem. Mi kad smo bili u Srbiji pre par godina, Michael i ja smo išli do Zlatibora i on je vozio bukvalno od Novog Sada do Zlatibora. Tako da njemu nije nikakav problem bio uopšte, ali opet mislim da ja nisam toliko iskusan vozač i mislim da bi mi bio verovatno problem u početku. Tako da, eto, to je jedan fun fact o meni koji niste znali. Sada moram da završim ovaj Q&A. Ja se nadam da
ste dobili neke odgovore. Sva ostale pitanja koje imate i šta vas je zanimalo ćemo da odgovorimo u sljedećem videu. Do tada uživajte u ovom decembru, nadam se da vam je lijepo, nadam se da ste na odmoru, neki od vas. Tako da eto mi ćemo uskoro na farmu i odande vam također snimam kako izgleda Božić. Krajem ove godine idemo na safari odmor i radujem se tome i jedva čekam da vam pokažem kako izgleda safari u Etosha nacionalnom parku. Ljubimo vas puno i šaljemo puno pozdrava iz Namibije.